izgleda da bre, reči stalno imaju nekako svoje oročavanje. Ovaj. Znači to reči koje se izbacuju iz toka javnog govora. Jedna od takvih reči je recimo imperializam. Imperializam kao posljednji stadion kapitalizma. Imperializam kao vladavina imperija. Ili imperializam kao uopšte stav neke imperije o tome da bi se vladalo svetom. Svetom se vlada onda kada mislite da se car je taj imperator. Da li mi primećujemo da zapravo živimo u vreme imperije, da nam se sve ona, sva na prava koje smo zamišljali u nekom građanskom društvu potpuno nestaju polako. Veoma brzo. Iz našeg javnog života mi da imamo zakonskim merama svedeni na potpuni objekat. Znači na nešto na čemu se radi. Ja sad kako kažem mi, to znači masa ljudi, ti obični ljudi koji tu bili, koji nisu naprosto, koji su uvijek jeli ili zadojeni nekom ideologijom ili nezadojeni ili nekom drugom ideologijom i tako dalje, ali obični ljudi, bez obzira kako se oni bili, mislim. Imperializam kao posljednji stadion kapitalizma. Kapitalizam smo apsolvirali, ja mislim da niko u životu više ne bi trebao da pomene reč komunista, jer je to postalo posljednja tačka i u državnom i opozicijalnom registru, da kad god nemate šta na kraju da kažete vi optužite tamo ne reč komunista. Ja shvatim da nama zubi trnu, iako su dedovi, kad su dedovi jeli to kiselo grožđe, ali moramo da kažemo da ljudi koji su danas između 50 i 60 godina su upravo ta generacija koja je možda u posljednjim danima, ali ne baš samo u posljednjim danima, odživala taj takozvani socijalizam, koji je i to bio socijalizam, i zaista upotrebljavati za titulu društvo reč komunizam je potpuno besmisleno, i znači sam stavati se u javnom govoru u one strane koje su zapadno prozapadne strane, to jest oni koji naprosto nazivaju sve što je pokušalo da napravi društvo jednakosti nazivaju komunizmom, jel? Pa u svoje vreme nikada nije bilo u Sovjetskom savezu komunizma, niti je, i čak su napravili od jedne bezvezne šale da je Stalin proglasio komunizam kao da je zaista proglasio. Ne, nikada nije bilo komunizma. Komunizam naprosto, to se nije govorio. Ono što se ničinje od samo komunizma je verovatno njegova reputacija. Da svaki bednik, svaka žljundra, svaka tlaka na ovoj ulici se usudio nešto kaže protiv jedne vrlo ekstremno dobre i da kažemo logične druge strane onog zapadnog sveta. Znači ako ste s jedne strane imali rasističkog Kegela koji je ovo kao što vidimo i dan danas vlada, imamo danas jednog internacionalnog Marksa koji se nije oslobodio svoje evropske superiornosti, ali i slično da, ali ima neku viziju o jednakosti unutar toga. Ta jednakost je takva vrsta jednakosti koje su se projektovale sa zapada poslednjih stotinja godina, ne liče na ono što oni opanjtavaju kao komunizam. Jer kad god su u pitanju zapadni ljudi, da kada se da pitaju Marse, dobro, ali rećemo taj komunizam da sprovedemo. A pa kaže, onih starih 12 zemalja Evrope. Ne, kaže, ovi drugi, to su sve oni neki tamo koji su zaostali u istorijskom razvoju, to su varvari, poluvarvari, doslovno reći, citiram bukvalno, na više mesta u manifestu komunističke partije. Znate, ali danas uživati ideju koja je naprosto htjela ljudi učini ravnopravnima. Samo to, čak i sve greške je velika stvar koja pokazuje koliko je jedna takva ideja jednakosti, pluralizma pre svega, znači nekakve mnoštvenosti, zapravo opasna. I sada zapadni autori dan danas tragaju za tom mnoštvenošću, tom opštošću koja bi mogla da bude nekakva alternativa ovom fiat currency kapitalizmu i uopšte i ovom celom imperializmu. Jer šta je, znači se može čovjek da vidi u radovima Roze Luksemburg pa i Buharina. Znači, kapitalizam nije sistem koji je samodrživ.
On je sistem koji održi samo u slučaju kada postoji nekapitalistički deo sveta, od kog da on u stvari živi. Drugim rečima, on je taj Leviatan, taj koga je još Hobbes projektovao, taj koji uvek mora nešto da unosi u sebe s polja. Što više, to više raste. Želja za rastom, kao prirodna želja za kapitala za rastom, svaki kapital po prirodi stvari hoće da bude veći kapital, neće da bude manji kapital. Jel? Drugim rečima, još pre 10 godina su ljudi bili svesni da pare koje ležu u slamarici nisu neke pare. Jel? To jest, one su pare samo ukoliko sve stvari ostanu iste i ne menjaju se. Možda je zlato to nekakvo rešenje, ali bilo kako bilo. Ti napadi na komunizam koji se nikada nigde nije dogodio. To je postalo toliko odvratno. Da ne morate da budete nikakav komunist. Mislim, ko je uopšte danas komunist? Da biste to sve tu što nije u redu. To je kao kad imamo crnu janju. Uzmemo pa psu, kad bude neko nema što da radi, mi psujemo crnu janju. Amerikanci to valjda nazivaju scapegoat. Imaš uvijek nekoga dežurnog na koga ćeš da pljuneš. U ovom trenutku to su Kina i Rusija, jer oni su već inače obeleženi tim, pazite, navodnim komunizom koji se zapravo nigde nije dogodio. Svi jedne i druga zemlje su želeli da industrijski ojačaju, imali su ovo ili ono, mi zločini kad su porade u zemljama istoka i zemljama zapada, sigurno da su procentualno zločini u zemljama zapada daleko veći. Čak veliki George Orwell koji je tako zvuče antiratno, jel da distopijski, ali u smislu kritike nekakvog društva, pošto sam zapravo u 84. opisivao London 48. se deluje pomalo slabo, nekako neubedljivo, sa velikim predacijenjem da su ove, jel da, još gori. Na tome počiva i užasna ona prevara Hane Arendt o tome da postoje dva vrsta totalitarizma, pa jedna fašizam, drugi je komunizam, jel, pobimo i sve, a kod nas je milina jedna. Na kratko, kada se zna da su upravo te zemlje koje su porodile i demokratiju, da su one vrlo često veoma totalitarističke, i da sam pojam demokratije, kako da kažemo, zaista isključuje totalitarizam. Ali ako pojam demokratije isključuje totalitarizam, onda također možemo kazati za komunizam, da kažemo da nikada nije postojala ni jedna demokratija. Pa onda i ti onaki koji su u vreme navodnog titoizma, odnosno socijalizma, govorili kako će u prirodnom toku stvari biti sve bolje i bolje, kako ćemo jednog dana stići tamo u neko srećno društvo. Evo sad vidimo na više nivoa, znate, od 2008, a pogotovo od 20. godine, kako je krenula slom dolara dalje. Pa ne, oni sad nama njima govore kako će za njih inflacija da bude dobra. Znate, oni će moći da kupuju sve manje, ali to će biti za njih dobro. Verovatno će se Amerikanci, zato mi Evropini, vratiti imate na ono prirodno stanje kada budu bili potpuno divni ljudi. U stvari oni nisu mnogo kulturni i daleko od toga da obučenost za procedure znači bilo kako narušiti kulturu. Kada ste obučeni za proceduru, vi ste taman toliko kultura koliko i pšenica. Tako da, u ovom smislu, današnje vreme je verovatno mnogo mračnije od svih vremena, od svih vremena koje su tome prehodila. To je dokazivo i Snowden, koji je dokazao velikog brata, to je pokazivo i Assange. Mi smo smogli snage u Beogradu da pokažemo da smo svet. Da jedan protest uputimo za Juliana Assange. Toliko vremena je prošlo, toliko je možda najveći čovjek, najveće slobodne reči koje je 20. vek doživio. I 21. mislim, jel, bar 21. Da sedimo skrštenih ruku, da gledamo kako tamo u nekom odvratnom londonskom Guantanamu tipa Belmarš drže čovjeka koji je jedino kriv zbog toga što je pokazao istinu. Nije on pokazao američke tajne planove za invaziju ovoga ili onoga, ali je pokazao zločine Sjedinjenih Američkih Država i njihovih saveznika. To pokazuje koliko je snažna ova reakcija koja se nalazi, imperialistička reakcija, koja se nalazi u potpunoj panici od jednog Juliana Assangea, koga mora a fizički deliniše
da toga ne bi bilo. Iako zna da će ti kablovi ići i svi pametni ljudi su pratili te kablove. Recimo, iz tih njegovih kablova smo videli, pored ostalog, ono što za, mislim, za 2008. Čekajte da pobedimo na izborima, pa ćemo onda da priznamo Kosovo i tako dalje. Čekajte si tada koji bi na vlasti. Tako da, imperializam je došao do nekakvog svog ujednačenja. Treba shvatiti da je imperialistička privreda nije privreda proizvodnje. Proizvodnja tu nije toliko važna. Recimo, ljudi ili filozofi kao što je bio Baudrillard, oni će kraj proizvodnje. A taj kraj proizvodnje ne znači doslovni kraj proizvodnje. To što proizvodnje više nije ona koja je dominantna. Dominantne su, kao što možemo reći, da znamo, relacije. Odnosi. I šta je još dominantno? Dominantno je ono što je i Foucault ukazao, znanje. A kako je znanje? Pa znanje je informatičko. Znanje više nije u nekakvom tajnom stihu nekakvog pesnika ili u nekakvoj formuli nekakvog Hegela ili ne znam u tome. Ne, znanje je prosto A je B. Sad da A je B ili ne je B, ali u svakom slučaju forma A je B ili P je Q, kako se kome više sviđa, drugim rečima ruža je crvena, to je oblik informatičko znanje. Ono je to koje se šifruje, ono koje postaje tajno. Ja da dovodim ove nove imperialističke momente koje nisu postojali, recimo u vreme kada Lenin pisao knjigu o imperializmu kao poslednjem stadijumu kapitalizma. On je uspeo da kažemo, da sagleda tu suštinu, ali za nas je ta suština bitna, da je imperialna privreda ratna privreda. Oni nemaju više u stvari svoju sobstvenu proizvodnju, jer su je rastorili na sve strane, odakle samo pojedinačni ljudi uzimaju profite. I naravno ti ljudi su, kako da kažemo, 10 na četvrti ili tako nešto, negde 10 minus četvrti, znači 10 minus peti, tako da ti koji bi imali nekakve koristi. Dakle, da teorija 1% s jednim državama potpuno u tom smislu opstaje i opstaje to naravno imperialistička politika. Mi tu imperialističku politiku možemo da vidimo prema čitavim svim narodima sveta. Čak i da ne izdvajamo našu braću Ruse i naše čelično prijateljstvo sa Kinezima, naprosto vidimo da je to strašno. Ono što se događa dalje, mi vidimo da postoje drugi narodi, da kažemo neki drugi Srbi, neki tamo iz Burkine Faso i neki njihov vođa koga traže, svih traže da ga ubiju, ali nekako ne uspevaju da ga nađu, koji naprosto ni za Amerikanci i to nije ni za toga nego hoće slobodno Burkine Faso. Tako da naša situacija je nekakva situacija u kojoj se nalaze mnoge zemlje. Ono što je u čitavoj svetskoj borbi tu važno, to je da zemlje provedu svoje iskustva. To je ta iskustva će ih učiniti, pokazati ona mesta koja su na nekim područjima su se pokazala kao pozitivna u borbi protiv imperializma, pa će se možda pokazati na nekim drugim mestima, ne znamo. Ali možda hoće. Ili da zajedničko iskustvo je mnogo više nego pojedinačno iskustvo jednog jedinog čoveka. U tom smislu, sva saradnja sa svima onima koji moraju da na neki način sami sebe da artikulišu, da se radikalizuje taj odnos metropole i provincije, znači. Da se ta provincija nađe kao suprotstavljena toj metropoli. Možda čak i na onakav način na kakav divni Crnogorci nekulturni dolaze u Beograd, jel, pa nekako počinjavaju taj Beograd toj svoje nevaspitanosti u ovom slučaju. U ovom slučaju to bi bila nekakva nevaspitanost za kapitalizam. Ne bi bila ta crnogorska odvratna nevaspitanost, nego je bila ovakva nevaspitanost za kapitalizam. To da uzimate i da radite asertivne sezone koje će da izgledu recimo dolar. U današnje vreme je vrlo, pogotovo u pomoć ovih kompanija za dostavu, je moguća raznorazna razmena. I mi vidimo da u Latinskoj Americi
su takve razmene postoje. One su postojali u Argentini, u Brazilu, i u Peru su postojali, u Boliviji su postojale. Svuda su, tako da neka vrsta suprotstavljanja, znači načelno sistemu, ne tako što bi se stalo u suprotan tabor na ne znam šta, nego prosto drugačijim praksama. Vi napravite ovo, ja napravim ovo, mi to razmenim. Šta kažete, padamo u prednovčani period, padamo u vreme prividne razmene. Pa padamo, naravno da padamo, jer onaj vrhunac, kada epoha umire, a umire epoha kapitalizma u ovom svom groznom stogodišnjem gabljenju, u svom imperializmu. Da ne kažemo da je to ta rasistička, kolonialistička, inkvizicijska Evropa, koja zapravo sve to nije mnogo donela. I bolje bi bilo da se neki drugi narod na ovom svetu razvio, a ne jedan odnosan narod. Siguran sam da bi plodove civilizacije bili drugačije. Znači, mi imamo sledeću situaciju. Oni sami po sebi umiru. Međutim, oni su skloni zločinima. I oni će nastaviti sa tim. Znači, u principu neka vrsta te kapitalističke borbe osuđena je na propast, ili ako hoćete da kažemo osuđena je sigurno na rat. To je ono što plaši. Jer rat niko ne želi, ne želi da ga vi, ne želim ga ja, pogotovo ne tuđe ratove da vodimo, jel, tako da je. Nakada, kada su u ovoj situaciji, vidimo da danas je medija oko situacije u Ukrajini, govore kao da je to mesto mogućeg izbijanja trećeg svjetskog rata. Naravno, da čim se o tome toliko piše, to zapravo neće desiti. Ali negde se može dogoditi. Onaj trenutak u kome se više ne mogu tolerisati, a će da kažemo pod navodnicima, žrtve. Jer mi ćemo naše žrtve, mi Rusi, mi Srbi, mi Kinezi, mi ćemo će žrtve podnesemo. Ali oni imaju, ali oni taj odnos na tome da oni ne mogu da podnesu gubitak te snižnosti. To je uopšte jedan, vidim da danas vrlo često ulazi u javni govor reč moral. Preka u imperialnom dobu ulazi moral kao glavna reč. Pa, to je moral od prilike koje kaže, a znaš šta, ja sam jači. Znači ja mogu da se dođem. Ja sam moralnim pravom, on sad tumači tako moralnim pravom, mogu zapravo da, drugim rečima, nešto što je nemoguće, izvesti pravo iz neprava, izvesti iz sile pravo. E to je ovaj sad svet koji kažu kako oni to se zovu, vladavinom pravila, jel, rule ordering, to je sad neka, tu je neka, kako da kažemo, neki posebno nov izvor napada. I imperija čini sve da izvrši taj napad, pogotovo je ova takozvana zelena agenda, nešto što je em je lažno, em je agresivno, to je prosto nedopustivo. Ja recimo zaista nemam ništa protiv bezbednog vađenja litijuma i maske, ili makarskih ruda, da se i radioaktivne rude, mislim, niko jeste, pa niko nikog tu naravno mnogo ne bremza oko toga. Nego je pitanje da je to ovde igra koja treba da pokvari stabilnost države. Znate, svi ti mali narodi, ta Burkina Faso, i Liberija, i mi, i Bolivija, mislim, kako tako stabilnost borimo, da bi smo eto toj stabilnosti svojim rukama nešto zaradili, ali to nam je bitno da nekako, mislim, to je ono što se razvara. I to ono što se razvara na tako agresivan način da se recimo mogu kod Bajdena i Putinom susreda da čujete da Bajdena u stvari ne interesuju bilo čije crvene linije. Drugim rečim, on će prihvatiti. On možda ne zna da to znači. On misli da je Amerika toliko snažna da nju naprosto ne moraju da interesuju tuđe crvene linije. Ali šta ako neke crvene linije budu tako zgažene da nanesu veliku štetu Sjedinjenim Američkim Državama, recimo, od 1000 raketa vrlo ne zanima sa Aljaske koliko bi stiglo do Njujorka. Ja mislim da bi stiglo preko 70, na primer. Ali to bi morao da isproba Joe Biden. U svakom slučaju neće se ovo dovršiti na polju ni filozofije, ni humane razmene, niti racionalnog razgovora, jer racionalnog razgovora sa onima koji su potpuno ludi od želje za moći nema.
njima nema razgovora, oni naprosto rade ono što hoće i ne mogu više toga. To je sada kao karakter, kao karakter. Znači, prosto imate da će čovjek, jedan čovjek na karakter način odreagovati u situaciji, tako i ovo, u ovoj situaciji ovo su kerberi koji ne mogu da puste. Ali to što ne mogu da puste, to je ujedno i njihov kraj. Jer se u odnosima razmene koji se u realnosti razmenjuju, ti odnosi idu u njihovu štetu. Njih ne zanima da li su tu ili nekakva šteta, da li ovoliko udivljavanje zapada, jel da, od vremena Titove vladavine pa na ovamo, ne zaboravimo, mi smo na prvo zapadna država od 48. godine, da li je toliko hvaljenje zapada, da li je toliko doslepilo ljude da će slediti taj zapad, čak i u njegovu propast nevjerojatno. Ja mislim da smo naši ljudi ipak dramatično pametniji. Ono što je mnogo zanimljivije, to je da jedna od tehnika koja se javlja u ovom postimperializmu je i ova tehnika takozvanih revolucija. Mislim da smo o tome pričali, ja sam ovdje pridodajem tu stvar, zato što se, da što imam utisak da se ovdje stvara nekakva ta vrsta tenzije. Vidim da neki drugi posle nas, kad smo mi već o tome govorili, da su i sami primetili da se nešto tako događa. I ako se sjećate mene da tamo početkom 2000-te, već smo znali šta će se dogoditi. I tad je već sve bilo jasno. Tako i ovde. Sad je ovo 5. oktobar 2, jel, bi trebalo da bude ovde na neki način i da prevarimo sve ove ljude koji zaista bi, kao i svi dobri ljudi, voli da nisu čist vazduh, da imaju čiste reke i tako dalje. I mi ćemo da udaljimo, ja neću vam dođe američki poslušnici da nam kažu kako je dobro, kako je za nas dobra inflacija, recimo. Jer šta bi oni za nas rekli, nego isto ono što bi rekli sami Amerikanci. Ja moram da se umešam i da prekinem zapravo. Slobodno. Pravimo pogrešne paralele, znači ne možemo praviti paralele između Miloševića i Vučića, jer je i Vučić petooktobarska promjena. Znači, 5. oktobar, ovo nikako ne može biti 5. oktobar 2, ovo je samo pitanje koga ćemo poslušnika zameniti sa kojim poslušnikom. Ali ne, ja nisam mislili... 5. oktobar ste promjeni, ipak koliko toliko... očuvan se taj, da kažemo, i sistem i državu, kako god to izgledalo u tom trenutku, neobično, grozno, ipak je to bila država koliko tolika, pogotovo u odnosu na ovu smejuriju države sada. Znači, pričati i postaviti paralelu, a on želi, Vučić, pardon, on želi da ga, ne znam, porede sa Titom, da ga porede sa Slobom, sa bilo kojim vladarom koji je nešto radi u ovoj zemlji, on nema te kapacitete. I prosto, mislim da se mi ne lažemo. Može biti, iako nisam siguran da je Vučić prava ličnost za to. Jer ovdje su se narezili od Vuka Draškovića na ovamo, čitavi nizovi oni koji su želeli da budu kalif umjesto kalifa i da kažemo Tito na mjesto Tita. Naša situacija je grozna kako god mi gledali. Mi, čak i da imamo mnogo para, čak i da lepo živimo ovdje, mi bismo i dalje bili pritisnuti zbog Kosova sa strane i to Kosovo i dalje ostaje to Kosovo, to naše jedino Kosovo ostaje u stvari ono srce koje se mora braniti kako god bi živjeli. Da li je današnja publika spremna da preživi ono što je bila spremna publika da preživi 90. godina? Bogi se, da nisam sasvim siguran koliko je spremna. Ja ne mislim da je tu toliki značaj Vučića zašto se ovoliko na njega napada, nego je naprosto, to su ti elementi, znate, u onom čemu ste vi sigurno u pravu, i ja to iskreno priznam, Miloševićeva država je bilo sigurno nezavisnija nego se Srbija danas. To je nema sumnje tako. A Tadićeva država ili Đinjićeva država je bila mnogo manje suverena nego ova država koja je sada. Jedinićeva država je bila, dozvolila sebi da bude ponovo primjena, na primjer, Ujedinjene nacije. Ta država je izručila naše ratne heroje. To je, dakle, dno dna koje se
koje se, oni bi mogli da idu u red domaćih izdanika, jel? Aj kad su bili izdanici na domaći. Ali oni svi danas čekaju. Danas više to nisu oni najmi ljudi koji idu za svojim idealima, pa znate, kod puklo da puklo. Pa bili vi ovako orijentisani, jer onako orijentisani vi se predate toj ideji. Ne, danas imamo mnogo više igrača koji su spremni jednu ideju da zamene drugom, drugu ideju da zamene prvom. Znači, ja moram da priznam da sam bio fasciniran, potpuno pripremljenim Savom Manojlovićem, koji je dečko onako stvarno i dobar student, očigledno, i mislim, i vidi se da je tu jaka priprema urađena, mislim. Tako da, to je bilo, ne mislim da je bilo na televiziji tanijog, možda nju vredi pominjati, samo da što je to nekada bila jedina glavna agencija naša, jel? I vidite jednog potpuno pripremljenog čoveka koji onda pokušava da izgradi svoju političku ličnost tako što u stvari se politički ponaša. Ako napravi politički dogovor, on politički dogovor održava, ako ga ne napravi, on ga ne održava. Sada da kažemo, to bi bila nekakva idealna situacija. Naravno da on želi takođe nastavak protesta, naravno da svi neki ljudi žele da je nastavak protesta, naravno da tih, ne znam, kako kog dana, ja uzmijuće manje, ali u principu dovoljno broja ljudi koji je ipak u jednoj tragičnoj, ogromnoj manjini, znači, glavno je da se ne dođu do revolucionne situacije, odnosno do kontrarevolucionne situacije. I to ono što Zapad hoće. To je planirano ako je moguće pre, jel? Ali ako ne, bit ćemo, daj Bože, svedoci i vi i ja, šta će se o tome govoriti posle 3. aprila. Da li će se 3. aprila stupiti u potpuni nasilni štrajk i obustavu rada, da li će to biti nasilna demonstracija. Evo recimo, baš danas gledamo kako to rešavaju u simpatičnim državama zapadne Evrope, pa kažu 12 nemačkih policajaca ili 14 povređeno na demonstracijama zbog ovih mera. Znači, pa znači, zanimljiva situacija, ovo više nisu, mi više ne propustamo zbog mera. Mi protestujemo zbog Rio Tinta, pričemu niko ne zna zašto, da li nije Rio Tinto taj. Ne, dobro, ne treba banalizovati, ne treba prvo banalizovati bilo kojom reči braniti Rio Tinto, ili uopšte projekate da se... Ma ne, naravno. Da se Srbija od jedne izuzetno, uvek su mi bili seljačka zemlja, pretvara rudarsku, to je prosto nemoguće. Pa ne, samo kažem, jedna nacionalna, multinacionalna kompanija ili druga, kako je različno? Pa ne treba ni jedna da radi, to apsolutno je. Sad, ono što iza čega se sve krije, ovo je što mora da se shvate ljudi, ja to stalno govorim, ovo je prosto rat velikih sila, Rusije, Amerike, Engleske na našim prostorima. Znači, da nemamo iluziju, prve proteste, sad je već to izvesno organizovao je Žučko, onda je došao, Englezi su, pošto su videli da gube kontrolu, poslali su Breskvicu, Breskvica to, kako da kažem, brže se postiže taj ugovor, onda naš predsjednik ima razloga da kaže, eto, narod mi se desio, ba malo da izvrdava, znači jednostavno ovo je jedna međunarodna igranka koja se nama namešta na ulicama i jedino što je svetla tačka, to je da je narod zaista nezadovoljen, objektivno čak i u ovoj zemlji zlatnih uspeha i neverovatnih uspeha kakve nikada pre u istoriji postojanja Srbije od nekih 7000 godina nismo imali, jednostavno živi se užasno loše, svaki dan se poskupljuje standardom opada vrtoglavom brzinom, usudio bi se reći da smo živjeli bolje čak i 93. godine, tako da socijalna država više apsolutno ne postoji, šta gore treba da uradite u zdravstvu morate da platite, to se plaća sve više i više, znači jednostavno ovo je jedan gulag koji je napravljen i koji gaulajteri održavaju prosto za uništavanje ovog naroda i ovih prostora. Eto, to je prosta matematika, spremaju nam se nuklearne elektrane, šta god, jer to je glavna igranka ovde i prosto protesti se moraju podržati, jer se moraju podržati zato što se moramo izboriti za slobodu. Ovo što ste sami rekli, ne može se baviti samo to pričamo Rio Tinto, ovde je suštinska priča, borba za slobodu. I Srbi se moraju boriti za slobodu i kroz istoriju se znalo, znači samo smo se sami
nikada niko nije oslobađao, nikada niko slobodu nije donosio na tacni, jednostavno moramo se boriti za to. Ja vam kažem, nemojte samo da ispadne ta borba kao 2000. godine, borba od slobode, jer ta borba je ispala tako. I ono što ja ne bih volao da vidim, a to je da ponovo čestiti nacionalisti kreću protiv svoje države, kao što su krenuli 5. oktobra. Nemamo sada. Zavedem idejom o tome, samo da taj profet Milošević ode, znate. Pa se može sarađivati sa odvratnim izdajnicima kao što su žuti. Tako je. Mi smo sada došli da su nam isti i na vlasti i opoziciji. I apsolutno ne moramo da se radi sa izdajnicima. Ako se sarađuje sa izdajnicima, vi ste u istom kolu. Pa ne, mislim da nemamo razliku. Mi moramo, narod mora iznedriti nove lidere. Narod ima male šanse ako vi mislite na narod. Neko nacionalizmu Aleksandra Vučića, on je na nivou možda čak i manjem nego nacionalizam Dragana Đilasa ili ne znam, bilo koga iz opozicije. To je smešno. Dragan Đilas nije nacionalista. Dragan Đilas nije nacionalista, dakle. Pa to nije ni Aleksandar Vučić. Pa Aleksandar Vučić za sebe kaže koliko voli Srbiju, barem, ali ovo izbegava strogo, osim toga niko ko Dragan Đilas ne ide okolinje olajava isto to Srbiju. Mislim, stvarno, to je... Razliku veliko... Znači, mnogo više verujem onima koji su se zaista zabrinuli. Jer ovde ljudi ima koji su se zaista zabrinuli. Svi ti ljudi koji su se zabrinuli, svim tim ljudima treba pokazati, čak i iskrpati ove demonstracije kakve god one bile. Jel? Svi ljudi koji su zabrinuti na ovaj način treba da ti artikuliš svoj problem. Ako je tvoj problem, jedini problem, da ti uvatiš i da skineš državnu vlast, pa to nije problem onda o kome se može razgovarati. Onda imate samo strane u koje je država jača. To je veoma jednostavno. Nije pitanje. Ako je pitanje skidanja vlasti, molim lepo, imamo izbore, mislim, izađemo na izbore, da se imate pravo na doći će OSCE, doći će svi mesta biti pokrivene. Ako promenite vlast, mislim. Ako veruju ljudi da je prođivlasova se toliko, neka izađu lepo na izbore, neka dobiju glasova, ja se bojim samo da će Sava Manovlović, ako se bude kandidovao, da dobije više glasova. Kako obučen on po stranim agencijima bio on zgradio, zvuči nego što zvuči Dragan Đilas. Takvu osobu kao Dragan Đilas da se još jednom nađe na čelu Srbije. Pa tu istu glupu su pravili ljudi 5. oktobra kada su prihvatali sve one koji su znali da su Đukćele, Đubrad i tako dalje. Sve one koji su iz onog jula mirno prešli posle demokratsku stranku, koji mirno živeli i što više privređivali. Tako da ja, kako da vam sve bih uradio, ali Dragana Đilasa i tu ekipu koja je potpuno stala na kliskešnu stranu, to ja mislim da u demokratskom društvu postoje greške i da te greške mogu da se dogode isto onako kao što Amerikanci predviđaju da može da se dogodi greška kad je pitanje Julijan Assange. Ovde bi bila barem manja šteta, jel? Ali čak i to nije potrebno. Oni pucaju sebi u nogu svakog dana. To što je sve artikulacije naroda, tom narodu koje je teško, pogotovo onom narodu koji radi u privatnom sektoru, teško je objasniti. Kako da kažete sada, vama je teško da što ste bio u privatnom sektoru, da što državni sektor ima bolju podršku, jel? Država se brine o onim preduzećima koje su državna, zašto bi se brinuo o privatnim preduzećima, privatni preduzetnici su freelancers, oni mogu da budu korporacije ovo ili ono. Ovde se tokom 20. i 21. vidjelo kakve su to srpske gazde koje ovde reprezentuju taj kapitalizam. Pa se ljudima uzimali i ono pomoći što je država plaćala, pa im oduzimali minimalce, pa im davali pola. Sve to nikada nije bilo dovoljno objavljeno, ni na jednom ne bilo. A to je takođe ta istina koja se tu događa. Tako da ja nisam, samo nisam za to, znate, kada bi bio neko radikalniji, barem radikalniji od Aleksandra Vučića u pravcu očuvanja Srbije, tako čovjek bi mogo da bude alternativa. Ovakvi ljudi koji kažu, ma ne, znate, ali Evropa, znate, mislim, ne možemo mi protiv Evrope, znate, Evropa je, znate, ja sam pre 13 godina bio na demonstraciji, čija je glavna parola bila ne u EU. Ne u EU.
Kada kažem, Evropska unija je nešto što može da nam se dogodi u trenutima da velika imperija o kojoj inače pričamo, jel, dolazi do tako stava da hoće da integriše kao 907. Bosnu i Hercegovinu, sada ova imperija bi htjela da integriše na ovaj ili na ovaj način Zapadni Balkan, a to nekako izgleda da ne ide baš tako jednostavno. Na tome, ovdje su, nažalost, ove teme o kojima vi govorite, ove teme koje čine svaki svakodnevni život, pomalo od pritiska spolja padaju u drugi plan. Ja svakako shvatam da su radnici privatnih firma teško pokradeni od svojih gazda. Znate, sve oni koji su radili društveni firma su primali svoje plate, njih nije to interesovalo. Ja sam siguran da veliki broj ljudi koji, kažemo, koji umno na neki način učestvuju u ovim protestima su i takvi ljudi. Da ih ne interesuje posebno ni Rio Tinto, ni ne znam klimatske promene, ni ovo, ni ono, nego, brate, prosto situacija, kako vi kažete. Živi se loše, kod gazde se živi loše, ne živi se dobro. Mi se 27 u stvari gazde na raspolaganju. Inače je bilo prošle godine, ako se sećate, možda i ove. Ta pojava bila je to na raznim programima. Da su oni shvatili da ako ljudi rade privatno od kuće, tamo gde to može, da su shvatili da su imali 24/7 na raspolaganju. Tako da su dobili da su ljudi koji su radili normalno 8 ili 9 sati, ja, pošto kad se gleda tako kapitalista, nikad nije to 8, da su bili dodatno opterećeni, da su po sredan zedali kući i radili za gazdu koji uvijek ili ovog trenutka ili makog trenutka se biti s prijateljima u kafanu seti se šta bi mu je trebalo i šta bi još neko mogo da mu uradi. Ja kažem, to ponižava ljudi, mislim, pored ostalog. Ljudi u položaju državnih činovnika, u kome sam i ja, su ti isti ljudi koji su neobične kukavice, koji moraju da čute, tako dalje, ali će imati svoje keke, jel, da kažemo, tih 800, kako bi rekao Đura predobno. Ali tim ljudima je relativno dobro. I ne samo tim ljudima, još nekim ljudima je relativno dobro. Nekom broju ljudi nije dobro. Nijedna reforma na ovom svetu se nije dogodila tako da svima bude dobro. Možda jedna revolucija u Sovjetskom savezu prvih 4-5 godina od revolucije, kada je napravljen taj presjed da su svi jedni. Prošli to počelo da se i toperi da bude ovako ili onako i istorijske odnose su zahtevali drugačije situacije. Mi se nalazimo između socijalne pravde i, da kažemo, nacionalne ugroženosti. I svaki put kada imamo, ne možemo, i svaki put ne možemo da zamenjujemo ta dva pojma. Mi moramo da ujedinimo te pojmove. To je da kad god je u pitanju socijalna pravda, u nju se uračunava očuvanje samobitnosti Srbije i obrnuto. Kad god govorimo o samobitnosti Srbije, kad god govorimo koliko volimo našu Srbiju, tada moramo da računamo da moramo voliti te naše ljude. Znate, da li, ja nisam ni jednog čoveka sreo, a da može otvoreno da kaže, da, ja smatram da drugi ljudi treba da maltretiraju druge ljude koji su slabiji. Takvi ljudi, nažalost, postoje. Bez obzira što ne mogu da javno artikulišu takvu stvar. I svi oni koji prelaze elementarne moralne kodekse su danas više postali norma nego što je nekakva transgresija, nekako prekoračenje moralnih normi. Prekoračenje moralnih normi je postalo već barim 40-50 godina nešto što je potpuno običajna stvar. Vi zapravo ne možete da uspete bilo čemu ukoliko ne prekoračite elementarne moralne norme.